Recite mi, koji je projekat u pitanju, koja je njegova vrednost? Projekat se zove Dođi ispod duge. Radi jedan tim prosvetnih radnika iz osnovne škole Sveti Sava. Vrednost je nešto preko 240.000 dinara. Šta podrazumeva projekat? Koju aktivnost? Izgradit ćemo jednu binu koja je dostupna svoj deci grada, deci svih nacionalnosti, i na kojoj će se raditi priredbe, predstave za decu, književne večeri, i to će biti na jednoj zanimljivoj lokaciji u gradu, gde će sva deca moći da posmatraju i da vidi.